da će oni, a da vidiš kad krenu da im stignu pitanja. Katastrofa. I namerno sam ti rekla. Terzo, ne volim negativno pitanje, njega to poremeći skoro. Plači kurvo, ja kažem, smej se pobednice, pobedila si, smej se pobednice. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. Zapamti to. Zato sam ti rekao, moraš neke stvari da imaš u vidu, moraš malo da razmišljaš ono što ti ona pričala. Dobro se ti, sin ti dobro, majka ti dobro, ide na bolje, razumeš? Ne smeš sad da poklekneš, sad nema... Ne ti shvataš koliko si ti jaka kad je tvoja porodica uz tebe. Ti si ja, prvenstveno mlada. Tredom nisi sama, jebo, ti imaš ovde mene, ja sam i živce odavno izgubio, a opet hoću da te odbranim i hoću da te zaštitim. A veruj mi da sam izgubio živce odavno ja za takve stvari. Ja zbog tih stvari nisam ni ulazio u veze, zato što ja ne mogu da sedim, čutim, gledam da mi neko vređa devojke ili ostalo. Ma ne devojko, to što ti ne možeš da sediš, da čutiraš ti neko vređa prijatelja. Ma naravno. Da, bre, on mene odbranio milion puta, ma da, bre. Možeš, kao će za mene, razumeš? Isto. Zamisli za tebe kad tako krenu, knuso te vređa. Da, on je takav baš. Jebe mu mate. Za prijatelja i... Znaš, zato ti kažem. I sad da ste se vas dvoje posvađali, sad bi kurva bila srećna. Ona bi sad mirno zaspala. Ako da ne. Ako će da se jede. Dečko je u zatvoru tamo gde i treba da bude. Govna ona prespavala cijelu žurku i sad da vija po kuću. A ti ćeš, znaš gde, druže, mnogo visoko u odnosu na njih. Zapamti. I tad ćeš se smejati. I kad se tad budeš smela, oni će svi ovako ispod tebe da ti puše kurac. Nećeš ih poslati kući. Svi će ti pušiti kurac, Anita. I samo jednu stvar da ti kažem. Ja... Ja sam miran i sve to stoji, ali ja sam svašta prošao u životu, od raznih situacija, svašta sam prošao. Znaš, nije Beograd naivan. Stvarno sam prošao, što sam ja miran, staložen, ovo, to je drugo što je ovde neke stvari, znaš, ono, ne pričam, niti treba se kurče, ono, to je drugo. Prošao sam svašta i na kraju krajeva to zapamti. Bog uvek svakom da po zasluzi. Uvek. Uvek. Da li ti vraćaš, da li ne vraćaš, šta god da radiš i da ne vratiš, vratit će, kad tad će dobiti, svakome po zasluzi, to zapamti, uvijek nek ti bude. Ako ti je nekad u trenutku žao ili krivo što neku nisi na bilo koji način vratila, reč, psovka, uvreda, udarac, bilo šta, samo zapamti da će doći dan kad će dobiti ono što zaslužuje svako. Tako je. To moraš da znaš. To se zove pravda. Ne postoji osoba u životu da mi je radila loše, ili da mi je nešto, bilo šta loše, da nisam odreagovao, da sam pustio i da se sve rešilo samo od sebe. Zapamti to uvek. I zapamti da sve to, tvoje reakcije koje bi bile iste kao njihove, te dovodi u situaciju da si ti tako. Ti izađi iz toga. To ti dobro donelo nije, to ti nikad neće doneti dobro i ti mi ništa nećeš rešiti. Aj, smiri se, vidiš da si se i smirila sad malo. Smirila sam se dok ne odem u kuću, nekada je opet. Ne pričaš. Danas, sutra, preko. Ali, brat. Ajde, ja ću čutim nedelju dana. Šta? Ja ću čutiti nedelju dana. Čut. A kako ću osmi dan? Ti vrati. Da, nešto onako, ovo, znaš. Znamo se ti nekoš po cijeli dan ide za to ovom nedelju dana da ti priča mama ti je kurva, da ti se jebe, dete ti je ovako. Kuniš su dete, gde ti je dete? Kaži, dobro, okej. Važi, ti tako ajde, što okay, misliš, ti to kažeš. Ali Aleksejev otac isto može da prati ovo. On je svaki portal imao kad sam ja izašla, sve mu je redom slao. Razumeš, nije njemu svejedno da mu vređaju dete. Naravno da mu nije svejedno. Znači, on nije zao što sam ja ušla ovdje, pogotovo kad neko vređa njegovo dete. Pa znam, ali eto... Ajde, ja ću progutati, ali... Ali samo ti objasnim jednu stvar. Dobro, ne moraš da se deraš. Da ti objasnim jednu stvar. Ja tebe dobro. Oni tvoje dete vređaju. Tvoje dete je kod kuće sa majkom i možda sa njim. Razumeš? Znači, i on ako se brine za svoje dete, njemu je dete tu, pored njega. Kako god da je situacija. Ako ti vređaju majku, majka ti je napolje isto sa detetom. Razumeš? Nema šta... Šta će strašno da se desi što će oni da ti izređuju majku ili Alekseja kad su oni napolje, a ti si unutra, možeš samo sebi napraviš ovde pakao. Šta? Razumeš? Ništa. Mama ti kurva. Uu, vau. Šta to znači? Da ti se mama sad jebe napolje za pare, šta?
Ti znaš da tvoja mama sedi kod kući i gleda, razumeš, to ne menja, moraš da skapiraš, mama, to ne menja ništa. Ja sam skakao isto. Ja sam ovde u Zagrozi jedan, skočio 10 puta da se bijem, zato što mi neko kaže jebem ti mamu. Da. A ja ne dam na mamu. A sad mi Munja kaže, ja ga pustim zato što je on Indijanac, razumeš? Da. Šta? Moja mama sedi kod kući i gleda neku seriju, tako je, isto. Gleda ovo ovde i to je to. Jebem ti mamu. Wow, kao, wow, šta? Šta si rekao? Šta si sad ja treba da ga navodim u glavu, šta? Dobro, tebi tada, kad si ušao prvi put, nije bilo sve jedno kad ti diraju mamu. Godina, ti trebalo priča. Ti je dosta vremena da ti bude, da zato pređeš preko toga. Zato ti pričam, ne moraš ti da čekaš 7 godina da bi ti... Zato ti pričam da sad naučiš to. Ništa ne menja.